Imamo reklamu koja mene posebno nervira, to je neka baba koja je u fazonu, ja sam njega sa ovim preparatem izlečila, pa sam ga oženila, pa sam ga razvila, pa sam ga saranila, pa sam ga vaskrsla. Rekao, idi bre baba čoveče. Najbolji stand-up komičar Balkana 23. decembra u Aleksincu. Neša Bridges i priča u nedogled. Bio sam prošla nedelja na svadbi. Gotina jedna svadba, šatra onako, znaš. Na svadbama uvek ima neki koji se kuzna da igra kolo ovom. I samo čeka momena, znaš. Zbog toga je došao, brate, da se naždere, pa da posle kudi sarmu da je bila slana i da je viljuška bila kriva. Jer. Sreda, 23. decembar, 20 sati, Dom kulture Aleksinac. Neša Bridges i priča u nedogled. Svi ste nešto vi umetnici znameniti. Svi se nešto, što? Sad ja mogu da budem umetnik, tako stavim jedno platno, naprskam ga sa dve, tri bojice i potpišem se zvanično. Šuljagić. Pa Trnogić, znaš. I prodam je za 800 evra. Pa super ste vi umetnici. Rezervacija i prodaja ulaznica po ceni od 250 dinara na blagajni Doma kulture. Što ne, ti misliš da si smešan publici, jel? Oni svi zuru tebe ne zato što si ti smešan, nego zato što si kreten.